Ramec, som ťa našla. Diana. Harun. Drago mi je Harun. Drago. Evo, našli smo te, Boga mi nisi mi se javljao, pa sam se bila prepala. Ma, telefon je, ti sam. Evo, naši gledalci, došla sam do dječaka koji ima 14 godina, Harun Mujezinović, ili tako? Harune, nisi u školi danas? Ne. Zbog nas, ili tako? Opravdat će mama, jeli? A kad te vide na, da smo te snimali, a da nisi u školi, će biti problem? Ma, neće. Neće. Pa dobro, eto, morali smo nekako da prilagodimo se, jel, odnosno Harun nama, našem terminu. Mi smo mu zbog toga zahvali, kao i njegovim roditeljima što su pristali na to. Nadamo se da će učiteljica imati puno razumijevanje. Hoće. S obzirom da je Harun veliki ljubitelj životinja, evo ja čujem neke ptice ovdje. Šta ćemo Harune danas vidjeti kod te? Ovce. Ovce, da, ovce koje ti kažeš šišaš. Jeste. A 14 godina yes. samo imaš. Da. Odlično, ja jedva čekam. Samo će mi morati biti malo pričljiviji, kao ja ovako da meniš. Može. Eto, tako da pogledamo šta Harun ima, kako to izgleda i da popričamo malo s Harunom, da ga oslobodim treme. Pa ćete i vi pogledat našu pričicu. Hajmo Harune, gdje se nalazi? E, vamo. Harune, ti ćeš danas za nas šišati auto, to je pred našim kamerama, je li tako? A, to jagnje. Hoće li ti trebati pomoć? Ma, ne treba. Ozbiljno. Eto, Harune, ti si već počeo polako. Jesam. Koliko ti, Harune, treba vremena da ošišaš? Pa ovako, ako je vrtljavije janje ili nešto pusto, treba mi 20 minuta, ovako da 15 završim. Pa to je baš brzo, ja sam mislila sat, dva vremena. Ma kak? 10 ošišam za 2 sata. 10 jagnjadi za 2 sata? Da. Pa ti ćeš neki rekord da oboriš. Da. A evo Harun, ovdje je tvoj djed. Djede, ja kažem, od koga je Harun naučio ovo? On je naučio sam, djete se zainteresovalo i on je, bile su krave, bile su ovce. Bila mu je žena rahmetli živa, pa djeto gledalo i sedalo u ljubomoru i hajmo. I on je i kravu držao do skora i muzao sam, male sam bio muzao kravu. Kaže on, imao sam ja kravu i muzao sam je, jeli, reko moguće to tako da. To on toliko voli životinje. Sve što čovjekom interesuje, čovjek to teško mora izbaciti iz života. Evo, mi imamo veterinara jednog ovdje koji je kao dijete koji on. Oko životinja i on se kapicirao, ne završio za veterinara, za doktora. I je viče, Harun je strogo u školu za veterinar. Kad te toliko stoka interesuje. Da. Bolje ćeš kaj, lakše ćeš završiti školu. Jer ako ti interesovanja za nešto nemaš, teško škola ide. Ocjene onda u školi? Vrlo dobar. Vrlo dobar? Da. To je dobro, Harune. Dobro. A ovo što je djedo rekao da ti preporučuje bar da završiš veterinarsku školu, jesi li razmišljao o tome? Pa to, jesam. Jes, i želiš ti to, je li tako? Da. Ti se vidiš sa životinjama, mnogo ih voliš pa da onako i briniš o njima. To mu je doktor, da kad je vidio kako da. Se brine, rekao mu Harune samo kaže veterinarski fakultet. Drugo ništa ne može. Imaš kaj volju na životinje. Da, volju, želju. Savladati se. Ako ti nemaš dane tije volje, da ti je. Nema ne te nasilu, niko neće.
A Harune, rekao si da si prije 2 godine počeo da šišaš ovce. Onako, čiju ovcu si još išao prvu? Ko ti je povjerio? Svoju. Imao svoje. Svoju ovcu, a kasnije sam počeo ovako i narodu šišat, komšijama, pomaže. I danas šišaš od komšinice neke, od komšije ovce, jel tako? Jer si ti svoja jagnjadi ovce već ošišao, bio si vrijedan. Duše, već je juni i trebaju da se šišaju nekako u maju, jel tako to počne? Ovce velike bi kad se trebali šišati. A jagnjad se šišaju krajem, 7. mjesec. Jer pazi, imaju duhovi, do 15.6. nije ništa sigurno, more led udar pa pobit. Ja sam ovce ošišao ranije, a ja sam skoro šišao, pa zato sam... A ovce su osjetljive na grmljavinu i nalje. To je osjetljivo. Harune, bome si brz, nekih... Pa do 15 minuta si ostavio. Yes. Nisi hama ni toliko. Man. Baš si brz. A nije baš da je jagnje bilo mirno, izmicalo se, odvezalo se. Plašljivi. Plašljivo je. Yes. A nije ni navikao na nije. Tebe, nije tvoj. Nije sa mnom, tako? Da, nije sa tobom. Od kada ti, Harune, imaš ovce, voliš životinje? Kada si onako shvatio da ih baš od malih nogu, kako sam s roditeljima ovako idem u štalu, pomažem komšijama, sve radim posle poljoprivrede. Prvo 2008. godine sam prvu ovcu imao. Pa sam kasnije pa ukinuo, pa opet 2014. sam dobio ovcu od komšinice, dala mi ovcu i kasnije ta se ovca ojanila, dvoje i od tada je sve krenulo. 2017. sam imao 28. Sve od jedne ovce. Sve od jedne. Yes. Onda si to prodavao, yes. Jeli? U kurbane, sve kurban, prodam kurban za ražnjavaku. Pa mi bat, mama mi slomila nogu pa sam ja to morao namirivati pa nisam od škole mogao pa sam to u rasprodu. Uh-huh. I ostalo je samo 2 ovce pa se i one su sad ojanile dvoje, po dvoje. Da, i sad imaš 6 ukupno. Da. Znači ti to sve tako svojim vrijednim, što bi se reklo, zalaganjem, svojim trudom, uspiješ da se one raznože, ti yes. paziš na njih. Yes. I, ali ipak je li majka pomaže kada da. Si ti u školi da. To? Yes. I ona tada nije mogla, pa eto ti pa, smanjio tu, stado, yes. pa sada opet hoćeš opet da ga povećaš. Je li ti želja da imaš baš veliko stado? Da. Yes. Ali to znači, znaš li tako da moraš da ideš s njima na ispašu, možda i dalje malo i yes. to? To ti ne bi bio problem? Ne. Ne bi? Ne bi. A sada gdje ih čuvaš? Pa ovako vam pašnjak, ovaj imam ovo vam, gonim u šumu nekad. Kad imam vremena otjeram u šumu na pasem, pa dotjeram kuću, ovdje zatvorim, opet predmrak pustim. I tako to. Super. Hoćemo li sada možda ovo da pokupimo, da očistimo, pa da ih tu negdje izvedeš da pasu, a da mi nastavimo razgovor? Može. Može. Evo, gdje ti je najbrže? Pa evo ovdje, sam ću malo na kameru. Može, naravno. I ja mogu da pomognem. Ma ne treba. Ovako tu na kamar, pa čak kasnije imam još troje da očistam. Još troje? Da. Malo ćemo se mi zadržati, ali nije... Nema veze, svakako to nisam mislila danas, ali kako ste se vi najavili. A gdje ti meni kaži, Harune, kako si me pronašao, jel gledaš inače našu televiziju, praćaš? Da, jasno. I tako ti pala, jel ideja, daj je i meni da me. Da. I drago mi da znaš da jesi, ali evo, onako bilo mi je zanimljivo, ma šta 14 godina ti sam šišaš, ono, bilo mi je nevjerovatno, ali naravno da sam morala da dođem da provjerim, pa sam čula i tvoje roditelje, potvrdili su yes. sve to. Kažu, Boga mi vrijedam, Boga mi se brine i voli ih, i pristali su naravno, yes. tako da to znaju o njegovi roditelji. Šta su rekli ti za tu ideju? Pa, kažu, kako to, jel te sidi, da li imaš treme? Pa ne, zato što sam već bio na televiziji kad je 2013. godine. Mm-hmm. Tako da nije me nešto... I tako da sam želio da i mene snimite i to. Naravno, da vidi narod, yes. da vidi naše gledaoci koliko ti voli životinje, yes. koliko ono, baš si uz njih i za njih, yes. trudiš se, radiš oko njih. Šta je najteži možda, Harune, oko njih? Je li je nešto pa kada se janje. Mm-hmm. To je naj, kada je hladno, ne mogu da izdrže kad se janja do janja, ako ne stjednu da prime, onda lifšaju janjadi, tako da moramo biti ovdje non stop kad se janje, tako da... Ko najviše dežura oko njih? Pa ja i mama, pretežno ja više. Kad sam ovako slobodan, ja, mama izutra sam nekad namjera, nekad i ja. Ti stigneš što prije škole da. Kada si prva smjena, da. Pa svaka ti čas, nije problem ustati ujutru poranit zbog životinja? Ma nije.
Nije. Ukoliko inače ustaješ? Pa kako kad, nekad pola šest, nekad kada je sabah, ustanem, klanjam, izađem to radim. A kad ovako uberemo kornišune, ranije ustanemo prije sabaha, dok nije ugrijalo, uberemo, onda namjerim stoku i u kući budem opet predmrak, izađemo i tako. I tako je sve. A evo, zimi, jesi li ih imao i zimi, jesi? Jesam. Sijenu neku jeste li imali? Jesmo, ovo kosimo i kosili smo šnjiva, samo ovo sad i ovo smo vam, evo ovo smo pola pokosili i ovo ćemo kositi, ali ubacili smo u nagradu. Pa da, nagrada. Pa da, kada onako svijeg prekrije travu, oni ne mogu da idu na ispašu, onda moraš da ih hraniš, polažeš u jasle. Eto, hoćemo negdje, svi, to ćeš li ih pustiti? Neka oni jedu, neka uživaju, može? Malo sam ih uplašila, vidim da im nije bilo jasno šta ova hoće od njih. Arune, a tvoji drugovi, drugari, je li dođu onako? Pa dođu, ovako družimo se, igramo futbal nekad ovako gore kod, na poligonu, dođu, ovako družimo se i kad idemo u školu i sve. Je li njima zanimljivo što ti ovoliko voli životinje i brineš sa njima? Jeste. Yes. Onako, je li imaju i postavljaju mnogo pitanja kao ja? Jeste, postavljaju. Šta uglavnom pitaju? Pa kako to, zar smiješ, zar da. Sve to pitaju, kako, kako uspiješ, jes. Da. Šta im, kako im kažeš? Pa nije mi mrsko, to volim i to želim da radim, nije mi mrsko, to niti me strah, ni ništa. Volim to da radim i... To je to, jel tako? Ti si tako, čini mi se, ti si donio odluku činiti što ti voli u životu. A je li ima neka vrsta životinja koju onako posebno voliš i želiš da imaš možda? To je krava. Kravu voliš? Znači i voliš onako da se brineš o njoj pa i muzeš i ti, da. Je li? Kako si naučio musti kravu? Pa ovako kad s mamom ili sa komšinca, pretežno idem ovako u komšama, kad se teli ili nešto pomažem, gonim, sve to radim, muzem. Kad neko ovako nema kod kuće, on mene zovno, ja namjerim i sve mlijeko nosim, tako to. To tebi nije problem, ti nije. To znaš i nije ti ni mrsko to. Nije. Znači ovdje u komšiluku znaju za Haruna, da Harun hoće i može se brinuti o njihovim životinjama, ako njih. Znači nemaju brigu. Ne. Samo pozovu Haruna i... Yes. Je li znaju i okolim selima za tebe, Harun? Pa znaju ovako gore i vam, svi znaju. Pretežno svi znaju. A kada si imao kravu, koliko je teško brinuti se o kravi? Ona je zahtjevnija, jel da nju se moraš donijeti na noge u jasle? Yes. Pa ovako imali smo ovako pripinjali i gonimo u šumu, ali ovako kad se svrši ovo sve, u devetom mjesecu natjeramo ovako vam i izutra natjeramo najveće dođu, ovako sva sela. Mm-hmm. I sve se krave pomiješaju, tako da nije samo ovako ljet kad je to zahtjevnije trava i to kad počne. A kako misliš što pomiješaju se, ne bude tu problem, kako to pa izgleda? Pa ne bude ovako zajedno natjeramo, prvi dan ono dok se smiješaju, dok se poznaju, onda drugi dan ništa. Kuda su sve iz jedne štale. I tako ih čuvate, jel? Ono, do predvače ili... Samo pustim ovako, zato što nema nigdje zjana, jedinu sad ovako ne smijemo. Da. Ali gonili smo dole i navuk u šumu prije, dok smo, sad nema slabo krava, pa ne gonimo. Pa možda, Harune, kada bude vrijeme za to isto da nas pozoveš da mi dođemo i to da snimamo, to bi bilo baš zanimljivo. Može. Sve životinje, jeli sve te krave od raznih vlasnika na jednoj livadi, onako kako su na ispaši, kako to izgleda, pa neku priču, tad isto prospemo, promuhabetimo malo, popričamo, bilo bi zanimljivo, jel da? Upoznali smo Harune, tvog djeda. Yes. Je li djedu zna pomoći uskočiti? Pa zna ovako kosi trava, ali sada ja sam to njedne ove godine, ja sam počeo kosi, tako da on slabo to. Harune, i kosiš? Da. Sa kosom onom pravom? Da. Pa nisi se, nadam se, nekad porezao? Ne. Ba bravo, baš si spretan. Ne mogu da vjerujem. Kada, kako? Zato treba snaga velika, Harune. Pa jest. Onaj muškarci, veći i muškarci, umore se, bolan. Yes. Ti si mi onako malo sićušan kao ja, i ja već vam sićušna. Yes. Kako si naučio da kosiš? Od koga si to naučio? Pa ovako gledao kad mi roditelj radi, kad mi otac radi, djed, brat, tako sve, tako da sam navikao naučio to da radim.
Je li teško, je? Ma nije, nako. Ma tebi ništa nije teško, nije. Što je za životinje, jasne. Jel da? A ovamo što se tiče drugih poslova, obaveza, je li još nešto onako pomogneš, uskočiš? Vidim da si mnogo vrijedan. Pa pomažem roditeljima, komšnjama, kopam, kupim sijeno, pomažem sijat, berem kornišone, sve što poljoprivredica radi, to ja radim. To ti ništa nije ono nije. Strano ni mrsko? Nije. Boga mi si veoma zanimljiv. Jasne. A rekao si mi, Harune, evo možemo se gore okrenuti prema ovcama, rekao si mi da voliš i da igraš fudbal. Da. Koliko često imaš ti uopće vremena za fudbal i za društvo? Pa nekad ovako predvečer do gore se sastanemo pa igramo, slabo tu nekad. Sad sam možda jednom, dva put da odigramo i... A nije svaki dan kao druga djeca? Ne svaki djeca. Dan. A kako još izgleda tvoje druženje sa društvom? Pa naku, nije nešto posebno. A što se tiče ove tehnologije i ovih mreža, koliko si aktiva na njima, imaš uopšte vremena? Evo, ti si prvi možda dječak od 14 godina kojeg sam upoznala koji nije držao mobitel u rukama i onako bio tome posvećen, nego tvoj u kući. Ne, pa slabo kad, samo ovako kad treba nešto za školu s roditeljima, kad se čujem i ništa ovako kad me neko zove i tu. Nisi ti slabo stalo, pa da, ti imaš drugu zanimaciju, ovo ti je i pametnije i bolje, svakako blago tebi, svaka ti čast. A Harune, šta djevojčice onako kažu? Ma ništa. I to njima je to čudno što radi i tako to. Čudno, je li one onako zapitkuju? Drugarice ima jel drugarica? Koji si razred? Osmi. Osmi razred, uskočiš. Super, super, znači. Je li bila već matura? Ne. U nas je to u srijedu završavamo. Uh-huh. U srijedu nam je to. U iduću srijedu. Yes. Pa do tada bi trebalo da izađe ovaj naš video. Yes. Ja se nadam, tako da eto do srijede Harun će već da bude maturant. Yes. Tako da, bravo Harune, stižeš svašta, nešto imate svugdje. Ili imaš braći sestara? Imam sam brata starijeg. A šta brati, da li on voli ovako životinje kao ti? Pa volio je prije, ali sad se oženio i radi gore u rudni kolova. Uh-huh. I tako da slabo sad. On ima posao sad i nema mnogo ni vremena za ovo, je li tako? A i otac ti radi, je li tako? Yes. A majka ima, to jest sadite kornišone, da ti tu pomažeš. Yes. Znači imate svugdje. Yes. Baga mi je drago i nevjerovatno. Šta bi mi mogli još popričati? Ima kakvi simpatija, Harune? Ma ima. Joj, pa hoćemo li je pozdraviti? Jel zna ona ko je? Može. Hajde da pozdravimo simpatiju Harunovu. Je li zna ko je? Zna. Hajde imenuj. Ma ne. A ne, samo eto pozdravljamo simpatiju djevojku, djevojčicu koja se sviđa Harunu. Bome si birala pametno i ti. Harun je vrijedan, nema ga ovako nadaleko i naširoko. Jes. Baga mi. I ovo zaista što kažem to i mislim Harune. Nisi mnogo ni stidan kao na početku, mislila sam nećeš nikako da pričaš sa mnom, ali ti fino, Boga mi, pričaš. Je li bilo, Harune, nekih dogodoština, zanimljivih situacija sa ovim tvojim životinjama? Napravi li one zijana? Pa nekad ovako napravi, skoro su vam maline nam uništile. Maline? Yes. Je li tvoje ili? Pa moje odavde izašle i tam su, pa su oporavile se maline. Aha, je li veliki to bio zijan? Pa jest. Jeste. Ta mama ono mladila se krenula, one su to obrstile, yes. Što se kaže. Yes. Je li majka onako se ljutila, rekla baš si nepažljiv, yes. Ili jeste, joj, reci i najboljima se dešava, šta ćeš? Yes. Je li još bilo nekih zijana? Ma nije, to tako i... Odlutaju li nekada negdje? Pa nekad ovako, nikad ono, ne moram za njima da trčim, da samo pustim, idem ispred njih, a one za mnom idu. Nikad nema ništa da ako negdje odlute, negdje da bježe. Da, a evo Harune, ti si imao i više ovaca i sada kada imaš manje, je li bilo teže čuvati ih kada ih je više ili sada? Jest, kada je više je bilo to. A znaš što meni govori? Govori mi da je teže kad je manje. Ma, kad je teže kad je više, ali jedino kad je manje, plašljive su ono, usamljene, da, plašljive. Da. A u moji nisu ovako i na mene navikle i na mamu i na babu, a već kad brat ono dođe ili neko od muški, od djede ili togo veći je, tada im je strah, tada se uplaše. Tad se i one malo plaše, znači. Uglavnom s tobom najviše vremena provode. Super, navikle na tebe, a ovako i komšije, nije im problem povjeriti ovce svoje. Nije. Evo danas su njihove ovce, gdje je ta kuća? Ma gore je kuća, gore, ta, iznad. Aha.
Šta su rekli kada si rekao da će za televiziju, jeli da... Može, može, samo potvrdili su da mogu dotjerati, tako da sam to jutro sad uradio. Aha, super. Jest. Kad ćeš ih vratiti? Večeras. Jeli dok ih ošišaš? Jest, večeras i pustit ću ih da pasu, da ću noće se odlučiti otjerat gore. Da budu site, jeli tako, da ih ne vraćaš gladne? Jest. Bože, sačuvaj i sakloni to. Jesi li nekada, moram da pitam, pomuzao ovcu, mislim, inače se ne muzu, ali evo, ali ako neka ne da svom jagnjetu da... Da, se o janji. Da, neka ne da, je li tako ili, da se... Neka ne da, ne može janje kad je malo, ne može da odmah ono, prihvati, tako da pomuzemo i dadnemo isplašiti prva ona gruša da im zadaju. Da, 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 to je kažu mnogo bitno. Yes. I to si znači radio. A evo, hoćeš li mi odati, šta još znaš o životinjama, o ovcama, neki trikovi, nešto onako, šta je naj... Što bi se rekao, koji ti je savjet najviše pomogao od nekoga? Pa da ne galamim na njih, da ne plašim im, da ne budu plašljive prema meni, da hranim, da ne budu gladne i to. Aha. A što se tiče njihovog zdravlja, Harune? Ništa, tu daju se tablete i prije nekoliko dana sam dao tablete, to se daje prije jedan sat što će se pustiti na ispašu. Tako da sam dao i ovim i ovim. A zašto tabletice ti? Pa za, radi metilja da ih očisti tu. Aha. Ali ako idu ovako u šumu gore da uzmaju onu šumsku travu, ta ne treba tableta, ali opet radnijemo. Aha. I zdravije je li tako kada one idu na ispašu i po šumi i onako po ovim livadama gdje nema nigdje nikoga. Nije ovo baš onako prenapučeno selo, baš je fino, imate mnogo zelenila, šuma, baš vam je lijepo. Jest. Rekao si mi, još i tu ih čuvaš, je li da, tako? Da, ovdje pustim im. Tu ih pustiš. Ali sad sam zatvorio naplahno se, pa tam uđe da ih pretiče budu, pa sam vam ih zatvorio, pa će opet neće sve napustiti. Aha. A one ovako toku dana, kada sunce najjače ugrije, je li tako, one legnu, odmore? U hladovini. Da, u hladovini da budu. I preživaju. Tako se to zove. Osim krave, Harune, koje bi još volio životinje da imaš? Pa sve sam imao, samo još i zejeca, i patke, i guske, i kokoši, i piliće. Ja sve nisam imao, i samo i kravu sam imao, i samo konja još nisam imao, ali to i ne želim. Ne želiš? Yes, ne volim. Ne voliš? Ne. I da li ono zbog brige ili prosto šta ću s njim, jel? Jest. Šta ćeš s njim? Pa nećeš ga koristiti za vuču, za nešto da prevlači, pa kao hajde šta će mi džaba. Yes. Kažu da je luksus bome imati konja onako koji neće ništa da radi, kojeg držiš onako eto čisto... Da, iz hobija. Da, iz hobija. Uglavnom ti od svojih životinja imaš koristi, ovce uvijek možeš da prodaš za ražanj, za kurbana. Yes. Rekao si prvu ovcu si dobio, je li tako? Yes. Od ovih komšinci. Koliko si tad imao godina? Pa imao sam 8 ili 9, tako nešto. I kako su znali da želiš ovcu? Pa tako da sam sa njima, ono, sa komšinicom ušao da namjerujem tamo i kad se ovca ojanila je trojke. Mm-hmm. I onaj, ja sam rekao, ovo mi se sviđa, kad ona mi je tu rekla, eto onda tvoje. I bilo je kod nje, žensko je bilo, mm-hmm. bilo je kod nje 2 godine, nije se janila nikako i treću godinu se ojani, dvoje ojani. I od tada je sve krenulo od nje. To je to, znači da je komšinica halalila, svaka joj čast. Jest. Ti ćeš nastaviti šišati svoje jagnjata? Pa to ću kasnije. Kasnije? Jest. Pa eto, ako želiš možeš i sad, Boga mi, nećemo mi tebe više ometati. Pa neću sad kasnije, dok malo zađe sunce. A hoćeš li nas odvesti do svog djeda tamo? Može. Da nastavimo i s njim priču, pošto nam je Io nešto pričao, tako da... Ali evo, dragi naši gledalci, mi smo fino popričali sa Harunom. Harune, hvala ti da znaš i na pozivu i na tome što si svoj dan, Boga mi, izdvojio za nas. Nadam se da ti je bilo ugodno, jel u redu sve, Harune? Yes, sve. Hvala ti mnogo, znači baš ti prijatelj, drago mi je da sam te upoznala. Meni je bilo nevjerovatno, dragi naši gledalci, kada je on rekao da ima 14 godina, da zna sve to što mi je i sada i vama i meni rekao u ovom videu, što ste čuli kroz naš razgovor. Bilo mi je nevjerovatno da to dječak od 14 godina tako srčano i predano radi i bavi se time. Eto, ja se nadam da ste mi uživali u ovoj priči, ja jesam, uvijek uživam u ovim finim, pozitivnim pričicama iz naše drage Bosne i Hercegovine. Harune, da pozdravimo naše gledaoce. Može. Veliki pozdrav iz sela, kako? Jelaške. Jelaške od?
Haruna Mezinovića. I od Dijene Hodžić. Tako da, dragi naši gledalci, do neke nove priče, bit će to svaki dan i pojedna bar nova. Svako dobro vam želim i svakako ostanite uz program televizije Tata Draga.